Kažu da mala dobra je, pročula se. Pročula se, je li? A da, zovu me da dođete. Ili, ti znaš zašto sam ja ovde? Ako ova televizija uspe, ti će se preselići u Beograd. Gane, pa jel misliš da u Beograd ima više pare nego u Vijena? Para ima svuda. Ko znaš da kopaš. Daj da sredimo Štokholm, Düsseldorf, Frankfurt. Ima da uzmemo velike pare, a? Znate, ja para imam. Zanima me projekat. Ne ide baš tako, evo. Sad ćeš da čuješ. Dado! Dado! Kom runta!